Mi smo pre nedelju dana bili gosti festivala, Međunarodnog sportskog filmskog festivala, i bili smo prijatno iznenađeni kada nas je u stvari opština Čajetina prepoznala kao mogućeg partnera, pozvala nas je u goste i mi smo otišli tamo i mogu da vam kažem da smo dobili čak i priznanje, a povod za to je bio film Pirot moj grad, autora Svetislava Karija Pešića, našeg znamenitog Piroćanca, i koristim priliku i ovako javno preko medije da mu se zahvalim. I prosto je Pirot prepoznat kao sredina koja puno ulaže u sportsku infrastrukturu. Od tada, od snimanja filma do sada, mnogo toga se promenilo na bolje i naše negde druženje tog prvog dana je bilo da se upoznamo. Domaćini su bili predsednik Skupštine opštine Čajetina Arsen Đurić, predsednik turističke, direktor turističke organizacije Zlatibor. Razgovarali smo i mi smo se potrudili, Bojan Ranđelović, gradski većnik, i moja malenkost, da prenesemo svoje utiske o Pirotu, da im kažemo šta mi to sve ovde imamo, da puno radimo na tome da očuvamo svoju, znači, tradiciju, da se razvija turizam ubrzanim koracima, i njihov komentar na kraju je bio: pa mi jedva čekamo da dođemo u Pirot. Naravno da smo ih pozvali i ja se nadam da će nam uskoro biti dragi gosti i tu negde možemo razviti saradnju i u oblasti turizma, naš ruralni turizam koji mi ubrzano razvijamo, ali imamo i neke sličnosti, pirotsku peglenu kobasicu, zlatiborsku pršutu, tako da i gastronomija može biti most saradnje. Jedno divno, divno iskustvo i domaćini su bili stvarno predivni.